21. decembar, sada još uvijek 95. godine. Tačno je 15 časova i 30 minuta, a mi idemo u stan gospodina Ramadana. Idemo ja i Žika, povjerenik lova. Jednog dana se on naredi, kaže Ramadane, idemo, kaže, na divlje svine na čekanje. Kako I ste to čekali? Ne, na čekanje. I on me pozove i idem ja, on je u trošarinu, stanuje tamo. Dobro, Žiko, evo ja ću se pripremam, dolazim kod tebe uveče, tu pridveće, oko 6-7 sati, stignem ja do njega i pripremamo se. I on poveo jednog kjera. Aha. Povede kjer, ali dobar kjer, nemački. I ja parkiram kola kod njega tamo i odosmo gore u Seličeviću i popeli smo se na brdo. Tamo, Dugo ste se penjali? Dugo smo se penjali, to je bilo već mrak nas uvati, oko 11, oko pola 12. Ulazimo tako u šumu, šuma, brdo i kad Žika napred, ja pozadi njega, Žika napred, ja pozadi njega i puške su nam punjene. Kad na jedan put poče kjer da civli. I stvarno izašao kjer, počeo da civli i kad Žika kaže Ramadane, kaže mečka. Ma kažem, ma Žiko, nemoguće mečka da izađe sad ovdje u Seličeviću. Na brda smo. Ja sam vidio nešto ogromno. Ali kako da ti objasnim, tamnina, mesečina udara, kaže Ramadan, kaže mečka. Ma Žiko, gdje trčiš? Ja pozadi njega, on počeo da beži, ja pozadi njega, ja stado. Pa sada kako sam ja krenuo, ona putanka pozadi, putanka. Koliko je bila široka ta putanka? Putanka je bila, nemam tu jedno 50-60 cm. Kad vidim na 5-6 metara uspravila se, uspravno, ne životom i zdravljem, istiniti događaj. Uspravila se i onako gleda me. Ja kako sam stao sa puškom, kako je objasnio mečka, a Žika ode. Ima ja, Žiko bre, Žiko, čekaj me bre. Žiko bre, Žiko, čekaj me bre. Ma on ode. Ja gledam sada pozadi, gledam u me. I šta da radim ja? Vidim stvarno mečka. Samo u gornji deo nekako tamnina. Ja uzmem, imao sam PP, istiniti događaj. Opali, pucam. Kada roknu ona puška, bre, ko top. Istiniti događaj. Gdje ste pogodili mečku? Gdje ste pogodili? Ma, gađao sam je tačno u grudi. I sada ja, ma niti da idem, ja sam imao bateriju u torbicu. Ma gdje ću, kažem, je Žiko ostavio, ode. Ja trčim, Žiko, mora ode. I sve toga Žiko, jedno pozadi mene bila mečka. Pa kažem ti, kaže Ramadane, mečka. I on počeo da beži i ja. I kad posle prošlo je jedno 3-4 nedelje, pa nisam znao da je tamo, bre, bila je neka pojata, ovi tamari, ovi cigani što lupaju. Znaš, u Tarbuku što igraju meč. Ubili ste njihove. Pa one se odvezala od lanac, pa zalutale u šumu. A to je ono...